Zdravo svima ljudi, ja sam Nađa i dobrodošli u moj novi video. Kao što možete primetiti po mojom stylingu danas, od jutra, da sam stvarno ozbiljno shvatila ovaj izazov i da ću raditi 24H u roze boji. Znači, bacite like iste sekunde ako ste srećni što ćete mene ceo jedan dan vidjeti u svemu mogućem roze, bukvalno. Pogledajte kako sam se lepo pripremila za ovaj video. Ako jedna stvar ima ovde koja nije roze, ubite me, pola nisu moje stvari, mislim, ništa ovde nije moje osim jedne dukserice, zato što, za sve koji ne znaju, zdravo, ja sam Nađa, ja ne volim roze boje. Mislim, ne smeta mi, nemam ništa protiv roze boje, ali jednostavno nije moja boja, retko kad nosim roze, bukvalno u svojoj garderobi imam jedan duks i skoro imam ovaj kompletić koji sam kupila i kao, eto, to je jedna stvar koja ja postavim da je roze boje, znači ništa drugo nisam imala, ovo mi je pozemljeno i sve odavde, da bismo ovaj video lepo odradili. Inače, za sve koji se pitaju, a koji su već sa našeg kanala i znaju me, ova soba nije moja, ovo je Markova soba, kod njega sam danas, tako da ćemo ceo dan snimati u roze i Marko će biti tu, a ja ne volim roze boju i on zna da ja ne volim roze boju. Tako da, ajde polako da krenemo sa jutarnjom rutinom, idem sad da operem zube i da se obučem nešto predivno roze. Let's go! Pazi ti kupatilo je roze! Inače, pošto znam da će svi pitati, Marko živi blizu kana i ovo je nova kuća koju su kupili, treba da se renovira, zato je kupatilo ovako malo starije pločice, kao što možete vidjeti, ali su roze, što je fenomenalno za moj video. Znači, pre svega imamo ovaj kompletić, onda imamo ovu haljinicu, ne bih baš haljinica ako ćete iskreno, ajde da vidimo šta još sve ovde ima. Znači, jedna stvar koju vidim koja bi mogla bude potencijalno dobra stvar su ove pantalone, samo da li su mi dobre, da li ja mogu da uđem u ovo. Tako da prvo ćemo njih probati zajedno sa ovom svetlom košuljicom, onda imamo jednu tamnu košuljicu, ako hoću nešto za preko imam sako, dragi bože. Ako one pantalone ne mogu, ima i ove pantalone, tako da sad ćemo vidjeti koje od tih pantalona meni odgovaraju. Jer nijedne nisu moje Marine, svoje svi znamo da Marija pet put mršavi od mene, tako da, ajde da probamo. Prvi šok bi bio što sam uspela da uđem u njene stvari. Pantalone ovako izgleda i imam ovo dole kao cute. Jednu košuljicu, svetlo roze boje. I dobila sam i torbicu koja me najviše šokirala u celom ovom outfitu, izvinite. Ajde, ove patike je okej, lepe su patike, samo su roze, a pogledajte ovo. Molim vas. Ovo tako nije moj stil. Oh my god. Dragi bože. A nema veze. Ajde, pre nego što odim da se našminkam, da nanesemo moj roze parfemčić. Ja, ovo cvetno miriše, ja to ne volim. Roze parfum. Patike su obuvene. Ogromne malo, ali šta da se radi? Roze, mora za video. Malo priđe ovdje, vidi me. Sam lepa. Ekstra. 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 Sva u roze. Još da si... Moje valdno mi namješta nešto. Uzigni malo to, zato što ti mi pada kiša na polju. Jo bože. Are you ready? Si ready? Jesam. Brate, no ti nije da to nisi ti, nego ja ne... Ona torbica nisam smela ni da stavim, tek ću posle kad treba da izađe. Pa šta je ovo nije ovo sad to ne radi? Strašno. Pa dobro. Šok malo. Ajde. Ajde pitamo tatu i Marka da reaguju. Ja imam nešto za tebe. Šta je? Pripremila da sam da staviš ovu roze narupicu. Okej. A ove minđuše, ako ti se slažu, znači... Nisam ni stavila minđuše. Ako ti se slažu sad, ako ne stavi, da ću... Stavit ću sad, sve mora da bude roze. Oh my god. Šok. Sve nijance roze. Prvo, ne da bole uši od ovih. Ja sam onda od noga stigla. No, ali si stegla će da ti probuši u oja. Ali što su ovako ogromne pre svega, te prve stvari? Teške, a? Druga stvar... Nisu uopšte teške, na sve što teške vidiš. Pa što? Kaži li? Roze
devojka. Da te vidimo. Da nemaš roze načare? Moram, nemam, a moram samo da se naš mim. Idete prvo do prodavnice. Ja sad ovako moram do prodavnice, idem roknut ću se. E, Rozalinda. Ajde pitamo tati. Rozalinda? Yes. Ja se izvinjavam, samo mi treba... Znate li, ovako, treba će mi vaša reakcija na nađenu boju outfita. Da li možete da pogledate koja boja? Ja mislim da sam vidio malo prvi, ja, taj boja će. Nađa! Boja koja je najviše mazina na svijetu, htjela sam mu roze. Nema šta nije roze na meni. Imam roze patike, roze patone, roze košulje, roze minđuše. I roze narodnicu imam. Wow! Roze ima strašno. Ej, pa meni se ništa ne sviđa. Ni meni! Meni najviše se sviđa minđuše. I ja kažem, najgora stvar. Ali zato što si stavila sve što je ne spojilo, znači ono. Nisi uopšte outfit napravila, ali dobro. Kako od roze boje da napraviš outfit? Strašno. Pokazuj. Marko, šta misliš o moje torbici? Moj stil totalno. Ne sviđa mi se. Sviđa ti se? Ne sviđa mi se. Nadajmo se da će kamera ovdje da stoji. Svi mislim da će napadne u svakom trenutku kad Marko bude skrenuo, jer malo se krivi. Uglavnom, bi me volao da se oblačim svaki dan u rozu? Ne. Treba da kažeš volao bi te stalno! Uglavnom, mnogo mi je krivo ovaj kadar, tako da idemo do prodavnice samo da kupimo nešto. A ja sam u roze! Mrzimo u boju, majke. Znači, ovo mrznuće je poslao bi da to tamo. Poljubili smo vrate u dve prodavnice, a ja sam u međuvremenu jako lijepo pokisla i sad će vidite lokne koje polako izlaze. Marko mi ne veruje da od ovako malo kiše može da mi se ulokna kosa, sad će da vidi. Idemo u treću prodavnicu, zato što je nedelja i ništa ne radi. Inače, našminkala sam se u roze isto, vidite. Dala sam se na maks za ovaj video jer ste me prošli put ishejtovali kad sam bila u zeleno i što sve nije bilo zeleno. Sad je sve roze. Pazite sad frku i trku. Što pada kiša, otvorimo vrata. Izletimo, zatvorimo brzo vrata i trčimo. Pokisla sam, gotovo. Rip, nađena loknasta kosa. Nađena prava kosa i kamera mi je popisala. Šeta mi. Sve je kupljeno i sad idemo kući. To je kod Marka kući. Svi ulaze u svijet razlog. Ulaze u kuhinju da pohvale mamu šta je spremno. Dobro. Volim da čujem. Sad ćemo da zbrinimo salatu. E, šta ćete pokljeti? A što je ovo? Šta nuda? Ja, pa ne znam što je. Snima se video. Pa snimaš. Da. Neko zvoni. Ovde. Ani, mama, ti zvoniš, Anđela te zove. O, ljubi ga, majka, daj mama. Moja Anđela. Da. Ja ti pišem. Da ti piši moja Nađa. Da, da, imam se poznat. A čekaj. Da na pola podijelim, kao pola ovdje. Evo ti možem. Tati, mora Anđela. Nije strašno. Praviš kaos? Nije strašno. Ja sam domaćica. Ovdje je gužva inače. Za one koji ne kapiraju situaciju i dešavanja, svi smo kod Marka i Jace i tu je i Jason. Videli ste ga prošle godine. Da, imamo se. Da su videli Jason? I Jason, sigurno. Jason? Da su ga videli već u videima prošle godine u Beogradu? Da, jeste, snimali smo. E pa tu je njihov drug i pošto su Markovi, Acini, mama i tata, Slađe, Željko otišli za Bosnu, mi smo sad ovdje svi zajedno za vikend. Kako nam je Rozalinda vredna? Rozalinda, nema tako me zove. Teda da kažem da imam ovaj crveni nož, ali kao aj roze, salata je zelena, nažalost. I teda da kažem da sad za ručak ćemo da jedemo ovo što je mama spremila, ali onda ćemo da odemo do grada, da kupim neku roze stvar i da uzmem nešto roze da pojedem. Mogu neki makaron sa djakom. I možeš neki šejk meku od Vjana. Da, da, to ćemo. Pa ići ćemo do Meka. Ili krofnu. Da odlačiš. Hover krofna. E, dezert. Dezert. Dezert seljanko. Dezert će mi biti... Roze, ja. Roze. Tako je. Mi smo snimili kretinka spremila. Nismo. Snimili smo oduševljenje svih. Što si izvadila? Vrati na sekundu. Aj vrati na sekundu da snimim. Wow. Ovako to ide, to je bilo to.
A ispod su krompirići. Wow. Jao, ja čekam da vidim. Evo, ovako je bilo. Njami, prelepo. Sada sipam. Njami, njam. Njami, njam. Prijatno! Hvala. Pošto sam ja danas u roze boji, Marko mi je donio roze sok. Koji će sad da mi servira. Thank you very much, samo da vam ga snimam. Servira se zdi? Da. Ili služi? Da mi servira isto. Servira, služi. Servira je kulturni. To je malo crven sok. A još se pravi konobar. Sad kad prospeš? Ti mi kaže samo kada stane. Stop. Hvala puno. Živeli. Ne. I upravo će doći do promene outfita. Iz razloga što smo mi se izmokrile pantalone. I neudobno mi je. Tako da probat ćemo ove pantalone. I sad uz te pantalone koje su ovako ove čudne rozikaste boje. Probat ćemo da obučemo gore samo duks. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Ako to ne valja, drugih opcija nemamo. Tuga, sad ćemo da vidimo. Ovo se apsolutno ne slaže. Ovo je apsolutna katastrofa. Užas. Dragi Bože, pomozi mi. Šta je sad radim? Ali ovo mi je dosta udobnije nego ono. My makeup. Je li ovo katastrofa? Tebi je katastrofa. Ali udobnije mi je nego ovo. Samo malo bolje. I ono mi je mokro. Šta je malo bolje? Šta je malo bolje? Ocenu od 1 do 10. Minus 5. Ne sprdaš. No comment. Ali ovo mi je tri puta dobrije. A pošto napolju cijel dan pada kiša. Pada kiša, nema da vidiš. Je li to stala kiša? Molim? A nije, pada i dalje, evo vidi se na stol. A baš manje pada. Ne, pada isto, samo se ne vidi. Pada sitna kiša cijel dan. Užas. I katastrofa. Tako da mislim da će ostati u ovome, jer pitanje je da ćemo otići negde. Možda samo u kolima da nas Marko baci da uzme neki pink dessert. A vidi kosu što mi se uvila od kiša. Dessert, seljanko. Dessert. Što mi se kosa uvila od kiša, užas, katastrofa. Čekajte, ovdje mogu bolje da nas nema otvijek. Balerina. Katastrofa. Excuse me, šofer. Što ti ruži? Užasno se obučeno. A pada kiša kao nebitno, razumiješ? Pa ništa. Pa kako tako tanke providi se kod imaš crne helanke ispod? Užas. My šofer. Šofer, hello. Are you ready? I da mi dim od tatine cigare. A hoćeš li biti moj šofer? Može. Ajde. Mora da me odveze da kupim pink desert. Da pojedem. Mogu da uzmem jedan makarunc ili mogu da uzmem šejk od jagode. Ima neki nešto za mašavljenje pink. Rozi, vidi je sad outfit. Vidite sad moj outfit. Ovo je dobro pozdrav. Jok, njih me zanima, oni priđaju posto. Strašno. Upravo me je Marko dovezao do McDonald'sa gdje ćemo kroz ovaj drive da naručimo milkshake od jagode i neku krofnu sa jagodama ili nečem da bude roze i onda ćemo da probamo to. Nikad nisam pila milkshake-ove u McDonald'su dok Marko nije dao da probam njegovo od vanile prošli put. Ne, kako se zove? Nije milkshake? Frappe. Frappe od jagode, tako da. Nije od vanile sam ti dao. Da, sad ćemo uzmano djavno. Da, jesu si mi pojela. Popila, to se pije. Dobri ste. Konačno smo došli na red. Što ja volim ovo? Ako volite ovako video, možemo da snijemo nekad kako idemo kroz ove kao drive i naručujemo šta je osoba ispred nas naručila ili probamo neke specifične stvari ili jednostavno ako jedemo u autu kao mukbang. Pišite u komentarima. A bi volio da probamo što su ovi ispred naručili. Ali moramo u više, ne samo u McDonald's, nego da, i da. Ima Starbucks. E, ima ovo, video donut s ovako pink. Pa traži pink donut.
Hoće se javi neko? On se sera déjà écrit du coup. Ouais, ouais, c'est ça. Avec ça? Et vous avez quoi comme donuts, comme goût? On a nature et confetti. C'est le rose, c'est ça? Ah bah oui, juste j'ai vérifié sur mon map toujours. Ali, my donuts. Oui, on aura des donuts nature et confetti du coup. Ah bah il y aura un donut confetti s'il vous plaît. Confetti? Ouais. Un seul? Ouais, un seul, ouais. Avec ceci? Ce sera tout. Vous avez que des shakes, n'y a pas peur. Non. Merci, hein. Thank you! Ovo se spremlja, mogu ovo da smo, gledaj. Prvo ćemo da vidimo ovaj... Lijep je. ...donut. Lijep je kao ti. On je beo, ali ima ovaj konfeti kao. Nije on beo, gledaj. Beo je, samo ima roze. A, da, da. Beo je ovaj sos, a ima roze ove. Ćeš probaš? Ne. Ho? Zato što ću ovaj... ću ovaj shake. Oh! Lepo. On ti žagavaš. Neću. Znam te, da li ćeš kući. Čekaj. Ajde, ti koji obožavaš slatko. Čekaj, čekaj. Znaš kako mi patne kamera. Da, da, lepo. Ali ja ne mogu. Hoću frappe da pravo. Kako da znamo sad koji je vanila, koji je jagoda? A otvoriš i vidiš. Čekaj, ajde da pogodimo koji je ko. Ne. Stavi opet, stavi moje isto. Koji je tvoj, koji je moj? Ja mislim da je moj ovaj. Ja mislim da je moj ovaj rad. Živjeli. Mmm. Moj je. Ne. Jeste bi jedan. Dobro, dobro. U vanila je lepša. U stvari? Ja, lepa jagoda. Lepa jagoda, nego čekajte da vam pokažem da je jagoda, ali nije mi nešto roze. Previše. To malo je pomešano. Čekajte da vam snimim, a da ne ubrem. Vidite koliko malo je pink. Ali lepo je. Lepo gubo se, iskreno. Sad sam skroz iskrivila kameru. Zanemarite. Uglavnom, idemo sad kući i pošto nećemo izlaziti iz kuće do kraja dana. Neću vam završiti ovdje vlog, nego vam se javljam kad jadem kod mene kući. Kod mene u Nicu kući. Bye! Ćao! We're home! Home! Umrla. Danas kiša cijel dan, malo katastrofalno vrijeme, ali stigli smo kući. Bukvalno, vi moji, kao ispegana sam bila, ali ništa od toga. Legla sam u krevet, bilo bi fora da stavim roze posteljinu za spavanje, ali ova pustina... One moment. Evo, imam pink jastuk. Mrtva sam, umorna. Sad ću da radim live na trovu, tako da pridružite nam se. Ako još niste, imate link u opisu. Obavezno sub na ovaj kanal i upalite zvonce i ostavite like i sve to što treba. Nadam se da vam se dopalo. Ko volite ove 24 how boje, obavezno mi kažete u komentarima koje sljedeće boje želite. I opet ću izabrati boju koja ima najviše, pošto je generalno roze bilo najviše. I obavezno like ovaj video. Ja vas volim puno i ljubim vas. Bye!